Službe buđenja za one koji pate od nesanice. Vinče, vinče, pogledaj što je postalo nekadašnji napred. Ne rugaj se! Ne rugaj se! Po podu sobe vuku se ostaci tvojih maštovitih pokušaja. Gomile raskrtnice na kojima si ostao, ne opredeljujući se da žrtvuješ nijednu mogućnost. Za malo pada uspeš, za malo pada uspeš! Šta misliš? Šta misliš? Otkud odjednom toliko poučnih detalja? Fotografije, poklonjene sviđe, dok su se ljubile svoje više, da li su zimeške na dvanu, te stranama za kompanu plaka, da li su znali kakvu dragocenost ljube. Ne laskaj sebi. Ne laskaj sebi. Pogled u ogledalo, bio bi dovoljno reči, da te učutkam. Dežurna služba buđenja za one koji pate od nesanice. Prinče, prinče, na tebe. Da li ti je pevanje u kupatilu? Da li ti je odjek dovolj? Kucanje metronoma. Knjige koje ne možeš sve da poneseš kad pođeš. Pomirljiv stav, samo da nikoga ne povredi. Ako te ne vara pamćenje. Za malo pada uspeš, za malo pada uspeš. Ako te ne vara pamćenje. Ako te ne vara pamćenje. Za malo pada uspeš, za malo pada uspeš. Na kojoj ste jasno videli tvoj rastavljeni zub. Znamenje za sreću govorili su ti kad si bio mali. Kasnije, jedino si ti mogao noću da se vratiš kući gledajući zvezde kao putokaz. Kasnije, jedino za tebe. Pogled u ogledalo, bio bi dovoljno reči da te učutka. Dežurna služba buđenja za one koji pate od nesanice. Priče! Na tebe je red! Tebe je red! Dnevnik je sa stisan brojima telefona. Možda je tu ucelu, ipak trebalo platiti pesnicu. Vreme kada je korisno otvarati čarape, mogao si i da odeš. A sada? Za malo pada uspeš, za malo pada uspeš! A sada? Glavom pomeriti cingle. Samo da lobenje izdrži dok prođeš sa ove strane. Isto ovakva soba. Prijač konopac revolver, otvoreni prozor 16. strata. Sve je šterno zrovanje. Ujutro. Raspi ogledalo, para put! Raspi ogledalo, raspi ogledalo, raspi ogledalo, raspi ogledalo.